Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora mesi nešto za vas. Biće jedan predivan recept. Sigurna sam da ćete da napravite za vašu porodicu, pa zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Sipat ću prvo mlaku vodu u vanglicu. Pripremila sam 400 ml, pa ćemo da vidimo da li je to dovoljno za ovu količinu brašna. Ovdje imam jednu malu kašičicu, onu kafenu, znači to je nekih 3 grama kvasca suvog. I dodat ću brašno. Ovdje sam pripremila 600 grama brašna i sad dodajem pomalo da zamesim, a ako treba dodat ću još, pa ćemo da vidimo i jednu kašičicu soli obavezno. To je sve što je potrebno za testo, znači osnovne namirnice. Možete kvasac da stavite kao ja, a i ne morate, znači nije obavezno. Može samo brašno, voda i sol. Postepeno samo dodajete brašno i mesimo. Taman je dovoljno 600 grama brašna. Sve sam potrošila i nema potrebe više da dodajemo. Taman lijepo da zamesimo. Sad je testo potrebno da podelimo na 10 malih loptica ili koliko vi želite, ali što više, kao i krosane kad pravimo, to je bolje. Oblikujemo male loptice i sklonimo sa strane. Ništa nema potrebe da se čeka, već se odmah sve radi. Stavit ću malo brašna, pokriću folijom ove loptice da se ne suše dok mi počnemo prvu da razlačimo. Evo kako je lijepo testo. Svaku lopticu razvučemo kao jedan veći plitak tanjer, da nam bude tanka. Evo kako kora treba da nam izgleda. Ovdje imam 150 grama putara, može margarin, i svaku koricu premazujemo. Stavljam drugu koricu, opet premazujem i tako imamo ukupno 10 loptica. Isto kao kad radimo krosane, isti postupak. Evo sad kad sam složila svih 10 loptica, to nam je sad testo isto kao za lisnate krosane. Sad ćemo da oklagijom razvučemo u jednu četvrtastu ili pravougaonu tanku koru. Prvo rukama ovako malo spustite testo, pa onda oklagijom. Pripremila sam fil, ovdje ima uprženi luk, jedna glavica, pola kilograma junećeg mesa i začini po želji naravno, kao za svaku pitu kad pravimo. Ja ovog puta pravim sa mesom, a naravno možete i sa sirom, može spanać, može praziluk, krompir, po želji fil koji vi volite. Fil stavljamo samo na sredinu, isto u obliku kocke, jer ćemo sad da sklapamo ovu koru, pa ćete da vidite zašto stavljamo fil samo ovdje. I sad krenemo jednostavno od ovih ćoškova i sklapamo kao pismo do polovine. Drugi deo. I ova dva. Evo sad kako pita izgleda. Pripremite pleh veći gdje može ovo testo da stane i prebacite u pleh. Premažite sa ili jednu kockicu putara ili kašiku 2 ulja, onako blago. Rernu sam već zagrejala na 180 stepeni i ovu pitu pečemo 35 do 40 minuta. Evo, pita je pečena. Pekla sam je 40 minuta. Pogledajte kako je ona šuškava. Pogledajte kako je ona lisnata i krckava.
Sad ću ovako da je ostavim u pleh, neću uopšte da je pokrivam, kako bi ona ostala ovako hrskava, a onda da se malo prohladi i da vam pokažem ovu lepotu. Toliko je lepa i ukusna, verujte mi, ovo je lepše i od bureka, zato što su ovo domaće kore koje smo mi razvlačili, te tačno znamo šta smo stavili u testo. Predivna, zdrava, uopšte nije masna, puna listića, a fil možete po želji naravno da stavljate ukoliko ne volite meso, može samo sir ili spanać ili neku posnu pitu, pa premazujete sa posnim margarinom. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.